Anđela Đuričić za vreme reklame iskoristila je priliku da razgovara s Nenadom Marinković-Gastosom i zamoli ga da o Eni Čolić ne iznosi sve detalje koje zna o njoj. Znam da si rekao nešto i da je ona posle toga sve rekla, a ja te molim da ne radi to, govorila je Anđela. Nije mi prijatno da ti meša porodicu i dela, dodao je Gastos. Ne želim ovu odbranu, rekla je Anđela. Žao mi je jer se ona trudi da te omalovažava. Ja te molim šta god da ti pomogne s kontaciji, da te nikad ne uvredi, ni povredi, jer ona to ne može. Sad ću nešto da ti kažem, da ne možeš da me zaustaviš. Kako nisu mogli da me nateraju da te branim, sad neću moći da te zaustavim, pričao je Gastos. Ovo nije način, ovo je katastrofa. Ja se ne osjećam uvređeno, ne želim da produbljujem svađu s njom. Večeras mi je već pomenula porodicu i ne želim to. Nemoj da te provocira, ona je najjeftinija verzija reality učesnika, rekla je Anđela. Sve što je zamerala Aneli da ona radi, sada ona radi isto i još gore. Došli smo na kraju na to da se Ena bori za titulu žrtve. Kad god se svađa s Pejom, ona kaže on je meni prvi rekao. Kao da nismo gledali šta mu je radila u vezi. Ona uporno potencira da je ona ta koju napadaju i provociraju. Ja ne kažem da se to ne dešava, dešava se, ali to što ona zna da izgovori i izvređa nas koji slušamo zaboli želudac. Ona mrzi Aneli i njoj to odgovaralo da ispadne žrtva, a sada je Ena Čolić postala Aneli sa AliExpressa. Ja ne želim da ulazim u svađu sa ljudima koji izgovaraju takve stvari, a ja ne bi mogla da ovde mirno da spavam ukoliko bi mi neko izgovorio takve stvari. Ja sam Gastosu rekla da se pripremim na svađu sa njom, jer u naredna 2-3 sukoba kreće pominjanje mrtvih. Ja se zato neću svađati, jer to ne mogu da se podnesem, rekla je Anđela.